veliki dan, ogroman dan za Hrvatsku, za sve nas, to smo očekivali, za to smo se molili i znali smo da je to jedino pravedno. Da li je Bog na našoj strani? Je. Bog je velik. Bog je velik. Je Allahu Akbar. Bog je velik. Bog je velik. Je Allahu Akbar. Je Allahu Akbar. Je Allahu Akbar. Ya Allahu Akbar.